Znači, opet sam se ovdje stvorio. E, anonimni, malo si se zeznuo, nisi trebao da postaviš ovu vunu ovdje. Gajde, ovo, zadnja šansa, ovo je naša zadnja šansa. Ako ne uspemo, koji ne vrstajemo ga tamo opet. Ti ćeš opet da ne staneš ili? Molim te, nemoj da mi udariš. Jao, dobre, dobre. Vrata, skida srce. Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i novu potragu za anonimnim, mislim nije potraga, ne znam nija šta je. Borimo se protiv anonimnog, to je to. I rekli ste mi da ne snimam dok kopam jer to je smor i to nisam ni radio. I dok sam kopao ništa se nije ni desilo, samo su čuli neki jako jezivi zvukovi i to je to. Ali našao sam 29 dijamanata i baš puno irona. Za sada neću još da iskoristim te dijamante. Hoću još levela da nabavim, imam 19, to nije ništa posebno. Napravit ću samo iron armor i neke alate, oružje, možda mi za treba. I shield mi treba, treba mi i drvo. Pa meni sve živo treba. Evo ga drvo, imamo ovdje baš puno drveta, nema problema za drva, imamo i više nego što treba. Evo, stavit ćemo ovaj golden mač i ovaj iron ćemo da vratimo nazad ovdje, imamo sada ceo iron armor i također imamo shield. Sada kreće jedno jako... Sad ću postaviti jedno jako zanimljivo pitanje, a to je šta ćemo mi da radimo u ovoj epizodi, pojma nemam. U prošloj epizodi smo se izbavili iz onog zatvora ili šta li je već. Valjda neće više da me šalje u te zatvore, te gluposti, ne znam ni ja. Valjda neće. Ali, interesuje me, da li se nešto promenilo ovdje kod Herobrina? Trebam da popravim... Ja sam zaboravio da iskopam i obsidijan, znam da sam naišao na obsidijan, ali nisam ni imao ovaj dijamantski pik, ne, ništa se nije promenilo. U sljedećoj epizodi moram da nađem da iskopam taj obsidijan, znači u sljedećoj epizodi ima da napravimo dijamantske alate i da odemo do nedera, jer tamo se izgleda nešto krije čim ovaj anonimni, čim je uništio ceo ovaj portal. Verovatno se tamo nešto krije. Htio sam opet da odem do ovog kreveta da vidimo da li ima nečeg zanimljivog. Ja baklje nisam uzao. Čekaj da uzem baklju odavde pa da je držim u ruci barem. Da imam svetlo. Htio sam da vidim šta je, u čemu je fora sa ovim krevetom. Da, eno ga tamo. Sad ćemo da siđemo dole da vidimo da li mogu da uništim taj krevet i šta će da se desi ako opet prespavam u tom krevetu. Polako, polako, jel smo blizu, dobro imam još dole da kopam. Polako, samo ne trebam da padnem na njega, jel nisam pao na njega, ili? Pojma nema, možda čak i jesam. Nebitno, uzet ću ga. Izgleda da je ovo neki ritual sa krevetom, pojma nemam. Ništa, ajde, sad ćemo brzo da ga odnesemo na površinu i da vidimo šta ćemo da uradimo sa ovim. Evo taman pada i noć, tako da možda da pokušam da napravim ja taj ritual, pa možda me to odvede do tog anonimnog. Pokušat ću barem. Ajde, ovdje ćemo da pravimo taj ritual sa krevetom. Znači, stavimo taj crni krevet i onda moramo ove baklje da postavimo da bi radio valjda. To je to, sada... Dobro, znači nisam se teleportovao, mislio sam da ću da se teleportujem ako skočim na taj krevet, pošto tako sam se teleportovao u prošloj epizodi. Ali izgleda da trebamo sada da prespavamo, ajde taman, evo ga i mjesec. Tako da, nije pun mjesec, ne znam da li to radi samo na punom mjesecu, možda lupam gluposti kao i uvek. Anonimni, jel si tu negde, jel me gledaš? Ne bih rekao. Za divno čudo nema ni jednog moba.
Ajde da izađem malo da istražim to. Dobro, tu je creeper. Dobro. Znači, ipak se stvaraju mobovi. Pomislio sam da se uopšte i ne stvaraju. Ajde da prespavamo u tom krevetu i možda ćemo negdje da se teleportujemo. Čekaj, nimam jaja ovdje, dobro. Jel imam nešto u pećnici? Nemam ništa. Ajmo. 3, 4, sad. Dobro, za sad se ništa ne rješava. Pa, kako sam... Da, znači, taj krevet služi da me ovaj... Anonimni nekako teleportuje na ova mesta. Gledajte, ovo je opet neki zatvor. Jel mogu da uzem ovo? Mogu. Kofa vode. Baš lepo. Ajde da vidimo šta možemo da uradimo sa tom kofom vode. Ovde jedino možemo da... Jel možemo nekako da... Čekaj. Evo ga, uspeo sam konačno. Ali sam sad izgubio tu vodu. Baš lepo. Gledajte koliko je ovo mesto veliko. Tamo je vuna, dve bele vune. Jel to? Ali kako da stignem? Verovatno sam mogao sa vodom, brate. I šta sada? Jel sam izgubio? Jel mogu nekako da uzem tu vodu nazad? Ne mogu. Nema šanse. Čekaj, možda ima nešto. Nešto zanimljivo ovde. Šta? Nevidljivi blok. Pa, baš lepo. Jel ovde ima nešto? Mogu da se teleportujem, ne mogu. Ovde su dva ne... Jedan nevidljivi blok. Evo ga i drugi. Jel ovo parkour? E, ako je ovo parkour, ja stvarno nisam dobar u ovome, tako da nemam pojma kako ću ovo da prođem. Gde su sljedeći blokovi? Ovde ima jedan, dobro, nema više, znači u ovom pravcu, evo ga još jedan. A, dobro, uspeo sam. Čekaj, mogu sad ovde. Dobro je. Tamo je izlaz. E, a sada samo se pitam... Kako da dođem do... Verovatno postoje još... Tačno kod njega sam došao. Lele, mislio sam da ću opadnem. Dobro. Jel ima ovdje još nešto? Jao, evo ga put. Dobro je. Ajde, molim te da nađem još neki blok. Evo ga. Dobro je. Lele, da mi je neko rekao da ću... Da će anonimni da me natera da igra, da radim parkour, nikad mu ne bih verovao, ali dobro. E sada, evo ga, tamo je jedan blok. Jao, ne, jel moguće, sad moram sve iz početka. Opet sam pao. E, dobro je, sad sam uspeo. Evo ga još jedan ovde, dobro, i ovde ima još jedan. Jel to to jeste? E, sada su stepenice, dobro je. Da, evo ga ovdje ulaz. Čekaj. Jel mogu nekako ja da skočim odavde? Ili odavde možda? Evo ga, konačno. Šta je ovo? Koliko je ovo mesto veliko? Jao bre. Dobre, zaboravio sam da pokupim... Jao ne, jel moguće je... Jao i... Još jednu šansu imam ako... Izgubim, ja ne znam šta da radim. Evo, stigao sam do ovih... Dve vune sam pokupio, sada imam još i ovaj item frame, pa ćemo da vidimo šta ćemo da uradimo sve. Ovo mi je najteže. Znači, opet sam se ovdje stvorio. Dobro, znači, ne mogu da pobegnem odavde bez da pređem ceo ovaj... Kako se zove, zatvor. Dobro, ovdje su mi stvari i opet sam pao sa levelima. Ne, ja moram lepo... Lepo da... Majnujem i da sakupljam levele i lepo sve da napravim. I onda tek da počnem da istražujem i sve to. Evo me konačno opet ovdje i valjda ću sa ove da skočim. Sa ove stepenice, lele, za malo opet da padem.
koliko sam ja dobar u ovome, to je stvarno neverovatno. Idemo iz početka ponovo. Konačno sam uspeo. Hvala ti Bože. Sad smo u ovoj novoj... Dobro, uplašio sam se da nemam ovaj white wool. Sad smo u ovoj novoj prostoriji. Šta je ovo? Ovo je faca od anonimnog. Izgleda mu fale ove dve bele vune za oči. I ovde je Lele, hteo je sigurno da me zezne, jer ovaj lapis je iste boje kao i voda. Čekaj. Jel ovo izlaz? Ovde je izlaz. Čekaj, moram verovatno da padnem dole. Nema ni jednog drugog načina. Ajde, pokušam samo da ne umrem. Dobro je. Da, ovde je izlaz. Ali, kako da stignem do tog izlaza? Ništa, ajde da pokušam da... Verovatno trebam da mu stavim oči, ili šta već. Možda će nešto da se desi, ili... To je to? Jel se nešto otvorilo? Mislio sam da će nešto možda da padne iz ove rupe, možda... Envil ili nešto tako, ili pesak, pa... Onda da polomim taj pesak pa da stignem do... Gore, ali ne ovde... Ender Pearl! Samo da li ću ja moći ovo da uradim? Čekaj malo, pa ja mogu... Aaaa, pogledaj ti ovo. Pa ja mogu i bez tog Ender Pearla da... Da pobegnem. E, anonimni, malo si se zezno, nisi trebao da postaviš ovu vunu ovde, jer sad samo mogu da gradim na gore i lagano ću da izađem iz zatvora. Super što je to bilo tu. Uuu, ovo je... Čest ima... Leders. Merdevine, pa šta će mi merdevine? Jel se to zatvorio ovaj prolaz? Jel se to zatvorio prolaz? On je to namerno uradio da bi ja krenuo da cepam ovu vunu i posle da... Da bi primetio možda ove... Merdevine, ali zašto bi mi uopšte anonimni, zašto bi mi uopšte pomagao? Zar on ne želi da ja budem ovde zauvek ili ne znam ja, da me zatoči ovde da više ne igram ili? Ajde, probamo da se popnemo do gore, možda nešto možemo da uradimo. Imam jednu ideju. Dobro, znači, ovdje ću ja postavim ovaj torč da bi lepo videli i sada ću da postavim ove dve merdevine. I ako se dobro sećam, ja mogu da se izgličujem nekako, ali trebam da budem precizan. Ne, nije bilo dovoljno dobro. Imam ja hranu, sad ću da se nahilujem pa ponovo da probam. Ajde ponovo sada da probamo. Nadam se da ću uspjeti, ne znam kako to treba tačno, možda ovde ovako baš na sredinu da na... centriram. Ne. Aj, imam još jedan pokušaj, ako sada ne uspem, ja ne znam kako ću, ne znam da li uopšte, čekaj bre, pa možda uopšte i ne može. Ali drugog načina da izađem nema, tako da morat će ovo da radi. Ili možda pogledam da li ima još nešto ovde. Nema ničega, ajde ovo, zadnja šansa, ovo je naša zadnja šansa, ako ne uspemo, ne znam. Uspeo sam! Uspeo sam da se izbavim odavde, ali da li ima negde voda? Izgleda da nema nigde vode, da mogu da skočim, ili... Čekaj, ima vode bre, evo je voda. Idemo. A bre, pa ovo je na istom mestu. Ovde su prošli put stajala, ovde je prošli put stajala gomila anonimnih. Ali sada nikog nema. Pa odavde lagano mogu da nađem putu do kuće, evo su kriperi, ali... Gde je anonimni? Nema ga nešto.
jel to slime? Prvi put vidim slajma u ovom mom svetu, je moguće ovo? I... Taman sam mislio da idem da ubijem ovog slajma, ali izgleda da ću morati da ubijem nekog drugog. U stvari, dođi ti ovamo slajmu, jer mi sigurno treba ove slime lopte ili šta već. Pa ću poslije idem da ubijem onog tamo, onog crnog, anonimnog. A, primetio me. Ili nije možda? Ovo je opet neki... Jel hoćete da umrete? Dobro je. Čekaj da se nahranim ja, da imam ceo hangar bar i da krenem. Tu si! Gde je nestao odjednom? Tu je odjednom bio pa je nestao. Šta se desilo? Kako se odjednom pojavio pa je nestao? Kako je to moguće? Ja stvarno nemam pojma što se dešava više u ovom svetu, stvarno ne znam. Ovde i dalje nema ničega, ništa se nije promenilo. Neću ni da zatvaram ova vrata jer, ko zna, možda mi bude zatrebala ta prostorija za nešto, a nemam pojma za šta je noga tamo opet. Ili ćeš opet da nestaneš, ili... Nešto... Neće da me napada? Dej, neće, evo ga. Sad je jači nešto, a? Možda zato što ja imam sad iron armor. Nemoj, molim te da me ubiješ, bre. Gotov sam. Možda i nisam. Molim te, nemoj da me udariš, jao, dobro je. Ajde sada dođi, imam i shield i sve. Dobro. Lele ala skida, brate ala skida srca. Neću da dozvolim da me ubije jer... Dobre! Ubio sam ga, bacio je opet Ender Pearl, ovaj bre, Eye of Ender. Izgleda da baš želi da odem do onog end portala. Ništa, morat ćemo i to da uradimo. Eto, sad znam kako da dospemo do onih, kako se već zovu, zamki ili zatvora uz pomoć onog rituala sa krevetom. Dobro, ubili smo opet još jednom ovog anonimnog. Bio je nešto jači nego pre, ali i dalje nije ništa posebno. Šalim se za malo da me ubije, ali dobro. Ništa, sad znamo šta radi ovaj krevet i ovaj ritual. Znamo da anonimni želi da odemo do Ender portala, End portala ili kako već. Ja mislim da je to od ove epizode. Nadam se da ste uživali. Hvala vam što ste pogledali video i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!